Vlado, ne znam kako ja pitam šta je završeno, a šta je, gde smo na početku. U svemu ovome jedino što je dobro to je da ćete sačuvati svoje zdravlje i da ćete već od ponedeljka biti spremni i jači za ovo iskustvo da nastavite da se borite. Svi štrkači glađu su rekli da su teška srca ovo prihvatili jer smatraju da je ipak pitanje vremena šta će se dalje događati. Ali ipak su zdravi najpotrebniji i fabrici, i porodici, i sebi. Upravo tako, kad smo, kažem, mi smo i još juče u popodnevnim satima krenuli sa sastancima, sa dogovorima, razmišljanjima, šta dalje. Toku noći smo opet razgovarali, od jutros je bilo najteže doneti tu odluku. Teška srca jesmo to prihvatili, jer nam niko ne garantuje za sve ovo. Znači, nemamo nikakvih pisanih dokumenata da će sve ovo... Znači, stati, da će se ovo sve sprovesti. Kažem, malo sam pod utiskom, više i ne možemo da razmišljamo ono. Da. Nažalost, odjeknulo je ovo Srbijom, kažem nažalost, zbog toga što je ulog veliki, a ulog je vaše zdravlje. To smo jutros, znači na sastanku isto rekli, da nema više, mi smo pokazali da smo spremni, znači da hoćemo da sačuvamo našu fabriku i naša radna mesta samim tim što smo ugrozili naše zdravlje, naše živote. Ako niko nema sluha za sve ovo, više mislim da nema, da ništa ne više ne vredi pokušavati. I ono što sam stekao kao utisak, to ću i Sašu da pitam, a to je da ste vi koji ste štrajkovali i radnici koji su dolazili i ovi ljudi iz menadžmenta, imam utisak da nikada niste bili zajedno jači, da ovo jedna velika porodica koja ima veliku energiju sa kojom svi, pa i ovi gore, moraju buduće da račune. Položili ste životni ispit. Upravo tako. Mi smo govorili da u ovom trenutku više sve je ostavljeno sa strane, po strani. Svi su bili uključeni, svi koji su mogli da pomognu u rešavanju ove situacije. Mi kao sindikati, kao radnici, tu sa menadžmentom pokušavali da nađemo neko rešenje. Znati sami i da ovde više nije bio ključ našeg rešenja, našeg problema. Zajedno smo išli prema našoj državi, prema našim ministarstvima i pokazali, znači, da možemo zajedno da dođemo do nekog rješenja. Vlado, samo za kraj. Kad ono beše ste počeli sve ovo, to je prvo i imat ćete dva dana da odmorite konačno u svojim porodicama i šta od ponedeljka? To su moje dva pitanja. Ovako, štrajk smo počeli 25. septembra, generalni štrajk smo znači započeli. Kao što znate, u ponedeljak smo doneli odluku i stupili u štrajk glađu. Danas smo doneli odluku o prekidu štrajka glađu. Sada ćemo sazvati odbore sindikata i doneti odluku o prekidu generalnog štrajka da bi ljudi mogli da budu kući dok se radi ovaj UPPR. Mi ćemo znači biti uključeni u svemu ovome, u izradi UPPR-a kao sindikati. I kažem, tek predstoji naša borba i za ovu fabriku i za naša radna mesta.